Ja sam u svakom reality bio glavna ženska uloga. Znači, misliš da u ovoj sezoni nema od koga da se plaši i da je zato se tako predano? Idemo dalje. Idemo dalje sada. Idemo dalje. Stefan. Koliko su smešni, Stef, koliko su smešni reality kriminalci? Da li neko, evo, aj, bez sve šale. Ovaj momak se plaši stvarno mačaka, to nije šala, pa neka mačka je nešto... Videli smo, pogledali smo. On je skočio 4-5 metara tamo. Pa grmljavine. Grmljavine, miša i ne znam čega još. Ko to? Vrađbina. Vili Filipcar. I Vrađbina. Ja razumem... I nije o njemu pričamo kao fan mužijaku. Pa, trenutno da. Kakav je, koliko je smješno... To spada u kolektivne strahove, strah od zmije, strah od mraka, strah od... Znači, ajmo to odmah na stranu, nećemo se bavimo tim. Pa ne, ali treba da imam muškarca kako ću ja još da tešim. Čekaj, Jelena, stani samo sekund, Jelena, molim. Jel treba mene da štiti? Jelena, imam pitanje za čoveka. Pa pozdrav za moje mezimče. Hoću da mi odgovoriš. Ajde ovako. Da li je on, ok, sad zna kakav je u Napolju, ima neki dosije ili šta već, ili neka dela koja je napravio. Da li on treba da uđe u reality i kao da objasni i ostalima koliko je on kriminal? A pravi kriminalci rade sve što je u njihovoj moći da sakriju svoja dela. Upravo se o tome radi, to je u stvari i suštinac. Pa eto, ti si sad kontradiktoran. Znači, Mina je uspešna što širi noge, a sad on koji je kriminalac i priča o svom dosijelu, on je... Kao što možete primetiti, Jelena voli Minu. On nije uspešan. A i Stefana? Da. Sposoban, izvini. Izvini, rekao si sposoban. Evo, Jelena nije evoluirala od 2013. godine i dalje se vodi za svoje reči i on vojiće se nadvikuje sa drugim učesnicima. Ovo nije reality, ovo je top show emisija. Vezano za reality zadrugu, koju si ti također biti kvalifikovana, jer neću pokažemo zbog čega. Ele, dakle, Stef. Nema istaršine za sve, eto, prosto ko pasuje. Njenog dojadila si ljudima, ne mogu dođu da reći. Ba ja da sam dojadila ljudima, ne biš bio šestruka pobjednika. Pa energetski, negativni, mračna si, dosadna si, naporna si, histerična si, infantilna si. Ne može da sam dojadila. Ne, što je najprije, naš koliko gledalaca čeka se uključi. Nego mi sada pokušamo da damo priliku vama da pričate. Pa dobro, ali kako mi smo što prije uključeni gledalci? Ja najviše pričam o koliko bih ja rekla večer. Ti, Jelena, moj posao je ovdje da pričam o tvoje pa, to je poenta priča. Poenta voditelja je da da samo pitanja da mi pričamo. A ti pričaš bar koliko i ja. To znači da ti baš puno pričaš onda. Pa, okej, ali to je moj posao. I to ne treba da se dešava. Pa, to treba da se dešava jer ja sam gost. Ja treba da pričam, a voditelj je tu sad da bi postoji pitanje. Ajde, pusti ostale goste sada da pričaju. Stefane. Filip je sebe pozicionirao u samom startu, on je došao iz priče, ja sam kriminalac i tako visok, krupan, grlat. I Nina je iz priče, ona je prostitutka. Dobro, Jelena! Ali kako ne možeš ti kao voditelj? Jelena! Pa ne deriš na mene prvo. Jelena! Kako ti kao voditelj ne reakuš? Jelena! Mina mu je sposobna, a on mu je neosobna. Jelena! Ma nisam rekao da ne možeš. Jelena! Pa nisam što? Nema pojente to što pitaš sada. Ne mogu te dve stvari da se uporede. Molim te, pusti dečka da završi misao. Da li muškarac kriminalac ili žena prostitutka? Jelena, otići ćemo na prilog i onda ćemo se dogovoriti da li ćeš ostati u ovoj emisiji sada. Ne znam da li me slušaš. Jel želiš da imaš? Da li ti želiš da odemo na prilog i da se dogovorimo da li ćeš ostati uopšte u ovoj emisiji do kraja? Pa ja mogu sada da odim. Možeš, izvoli. Jel me ucenje? Ajde, izvoli. Jel me ucenje? Izvoli. Jel to ucena? Izvoli. Jel ucena pitam? Prestavi da se me... Pusti dečka da izgovori šta ima. Ali neću slušati nebuloze. Pa neću li ja tebe da slušam sve vreme. Pa nemoj da me slušaš za puši uši kad pričam. Ok, idemo na prilog. Nemoš Nina Prbaške koja širi noge da bude uspešna, a ovaj kriminalac ne... Ok, a što ti je toliko prostitucija u glavi žena? A onda je i kriminal isto. Nemo šta, jel bi, ajde neko nek mi kaže, bi više volao da ima ćerku prostitutku, za nekoga, za nekoga, Jelena. I jedno i drugo je bolje nego ti. Ko sebe predstavlja kao edukovanu, obrazovanu, osobu, medijatora, dosta si neparlamentarna. I histerična. Ja te molim, stani, ja te molim. Pa izvini, ti vičeš na mene. Ja zato što ne mogu da dođem do tebe. Evo ja čutim sad, a ti vičeš na mene. Ajde, sad nastavi da čutiš i pusti ga da kaže šta ima. Evo, ajde ti normalno pričaj sa mnom i ja ću normalno s tobom. Ja pokušam normalno pričati. Ti vičeš na mene. Nemoguće je s tobom normalno pričati. Ali ti kao, ja sam ti došao. Evo sad normalno pričamo, sad stani, pusti njega, završi. Izvoli, Stefan. Pobegla ti je misao. Da, pobegla mi misao, ne znam što je bilo pitanje. Vezano za Filipa Cara. Filipa Cara, tako je. Kriminalac, osnovni strahovi i sve ostalo što si rekao... Je pravi kriminalac ili u pokušaju? Jel vidiš? Pa pitam. Da li vidiš ti sada šta radi? E, pitam. Nemoj ti da pitaš. Pa, da mi pojasni pošto mu je pobegla misao.